moram vidjeti kako mu paše, to je na leru ono. Sa baterijom teško možeš jer treba gasa, onda odmah plaća da je napun. Ovdje ideš koliko put hoćeš, jedi da ima snage koliko hoćeš. To ja kurac. Ovo na pola gasa lupim, kojiš. Jesu, jeba, to nema šanse. Meni bi već nakon prvog ovog. Već bi počeo, ovo baterije lupim. Viš ga, na pola gasa ga leti. Znači, kod ti jetova nema potrebe uopće fule. Ako mogu davati fule, sam će mi popit sad. Nemam kom kaj dokaziva, znaš, može se rasut avion, može ići 370. Koliko sad okolo što avion imaš? Ima je 140.000. Da, eto je. 142.000, evo, sad, evo, to je 142.000. Neka bubica mi je došla, da, da. Evo, i on leti tako na 140.000 više. Evo, 143. High Alpha, ide. Računaj, sad ti je slabi vjetar. Gle, ide ovo. Kako ide, a? To je bio slom. To je bio slom, da, da, da. To je bio slom. Jer sad nemaš vjetra. Sad ti je vjetar stao. Da, da, vidi. To je bio slom, znaš kako. Samo je nastavio, nisam mogao čak po rolu ići, ništa. Redovar. 45,5, da, još jedan prelet, ja ću sletit, znači, neću riskirat. A lijepe kuće, nema potrebe ganja s tim, nije to sad poanta se dokazivat, ono. Rasuć se. Gear check. Okay. Pa to? Dobro je sletio. Sam manje stall warning bio prije nego kada je sletio. Ovo je najbolje sletanje, jako sporo. Ja, gledaj, on na leru ide, gledaj, kuš. Ovo je gas na leru, znaš, ne mreš ni njega. Baš sam sretan, baš je dobro odletio. Opa, dobro. Baš je dobro, dobro je sletio, ne, sviđa mi se, nije jako brz. Malo ću ga manje, drugi put sjeti. Malo je onak propao već na kraju. Da, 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 digao sam u nos malo. Bilo bi bolje da je možda još. Gle, ide malo po travi kako hoće. I kad daš gas, oduzmeš, on tek onda krene, a ja sam već oduzeo gas, viš. Ja već oduzeo gas, on sad ide, ide tu kroz travu, da će opet ubrzat. Joj, ma sretan sam, to je mig. A evo, to je to, u komadve.